Znaš kako? Žene nas nekad sprečavaju da ne napravimo baš milion gluposti. Videću te ja za 20 godina, moj optimist. Promenit ćeš priču. Ja sam ti onaj čovek koji vuče ono metalno đule oko noge na velikom debelom lancu i penje se na vrh planine. E, to sam ti ja. Na kraju samo pamtim one lepe dane sa vam. Jedino kad bih mogla ta tri poslednja meseca da izbrišem. Ali ne mogu. Teško je to, Ljubica. Toliko se mučila tri meseca. I niko da je dođe u posetu, samo Natalija i ja. A Miodrag? Nijedan jedini put. A dobro, Simo, imam ja neki razlog da pijem. Ti imaš razlog. Koji ti imaš razlog? Ti ne možeš samog sebe da razložiš na činioca kakav razlog ti imaš. Imam ja problema sa ženama, Simo. S kojim ženama ti imaš? S Danijelom, šta? Ma kakva Danijela? A rekao bi ti, ali ne mogu udate. Udata? Šta se dereš? Nema nikog bre, šta ti je bre? Ko je bre onda dete, šta? Nećeš nikom da kažeš? Neću, majke. Nešto bih da te pitam, evo sve danima hoću pa se ustežem. Pitaj, Maro, ja jedva čekam da me neko nešto pita. Imam mnogo toga da kažem. Znaš, Miodrag nije hteo mnogo da priča o tome, ali u kakvim su odnosima bili oni saveta? Mislim, ja znam da tu nije štimalo, ali... Šta si tačno htjela da me pitaš? Pa, malo mi je neprijatno, ali moram da vam kažem šta se dogodilo. Pa, slobodno, sigura sam da je nešto bezopasno čim si ti u pitanju. Pa nisam ja ništa loše uradila. Mislim, nije ni ona stvarno ništa loše uradila, ali... Čekaj, ko je ona? Pa, vaša supruga. Bila je ovde i malo me tako ispitivala. Đurđa? Da. Ona je bila jako fina, ljubazna, sve je bilo u redu, ali mislim, doktore, da je malo ljubomorna. I... Da. Savetujem vam da to nekako smirite kod nje. Hvala na savetu. A šta je tačno pitala? Pitala me da li sam nekad spavala sa vama. Molim? Malo smo se zbližili nakon svih problema koje smo imali, to je okej. Okay. To je okej. Okay. E pa to nije okej. Okay. Jer taj čovek može sutra da nam bude zet i kako ti planiraš uopšte da održiš autoritet jednog tasta? Pa dobro, hoćeš li ti konačno kročiti u 21. vek? Hoću. I kročila sam. I u tvoj telefon i na tvoj račun. Sram te bilo. Neću ti ponovo dozvoliti da nas uvališ u dugove. Pa ti zažmuri, nemoj da me gledaš. Ne, dođi, Simo. Dođi. Ne mogu da te gledam tako pijenu, molim te idi. Dobro, evo idem, bre, šta ti je, okrenuo sam, vidiš da idem, stani. Ne mogu da ustanem, šta da radim? Ne ide. Nas zanima, da li ste vi posećivali svoju pokojnu ženu dok je bila u bolnici? Nisam posećivao Saru. Kriv sam. Jel ovo sad gotovo? Tek smo počeli. Eto, baš tako kako sam rekla. Šta tačno? Sram te bilo. Muljao si sa novcem. Šta je sa tobom? Za malo da nas pobiješ sve svojim kockarskim poslovanjem. Pobio? Kockar? Šta sam odjednom i kockar, je li Savita? A da, nema nikakve razlike. Doveo si nas sve u opasnost, pa si uvukao Branka, pa je Branko upropastio sebi život, pa svima oko sebe, pa zašto? Pa zato što je on idiot! Ma nemoj, ja uopšte ne pričam o njemu, ali krv nije voda, obojca ste idiot! Aman, ljudi, šta vam je krivo? Joj, ova tvoja majka nije normalna, šta bre, šta vas? Dobro, ajde polako, ajde samo jedno po jedno, molim vas. Šta je bilo? Mara. Znaš li ti koliko je malo između ljubavi i mržnje? Na samrti me je, držeći grčevito Ljubicu za ruku, proklala. Zbog moje ljubavi prema tebi.
Sanjala sam tatu sinoć. Šta si sanjala? Kako? Kako stoji ispred mene i kako mi govori da me svi lažu. Šta bi to moglo da znači? Vidjet ću posle u onom velikom sanovniku. Baš me interesuje. Evo, malo vitamina C. Izvolite. Hvala. Kako su bila ova jaja? Nisu nešto prekuvane. Ma, super su. Da su bolje, ne bi valjalo. Hvala, Rulo. Nema na čemu, ajte, prijatno. Hvala. Jo, ja sam se jutros probudila posle 100 godina bez migrene. Hvala Bogu, imam neki osjećaj kao da sad sve dolazi na svoje, kao da se sve smirilo polako. Ja baš nemam takav osjećaj. Meni se čini kao da se sve ruši. Evo, moj kontraš. Pa ne bi ti bila ti da ne kažeš kontra. Volim te najviše na svetu, ali si baksus. Pa šta da radim, kome ću da kažem kako se stvarno osjećam ako ne tebi? Pa dobro, sreću. A zašto imaš takav osjećaj? Pa ne znam. Kad se desilo sve ovo sa Brankom, kad ste me svi lagali, ja više ne verujem nikom. Svi su me lagali, ja jedina nisam znala istinu. Mi smo samo hteli da te zaštitimo. Tako što me lažete. Dobro, ti sad preuveličavaš. A ne preuveličavam, nego ne mogu da se ne zapitam neke stvari. I sad se pitam šta je to tata hteo da mi kaže u snu. Dobro, srećo, to je samo san. Pa dobro. Ali mi pada na pamet, na primjer, da li je vaš brak bio tako idealan kao što ste ga vi predstavili? Nijedan brak nije idealan. Evo, to mogu sad da ti potpišem. Dobro, ali tata bio srećan. U kom smislu srećan? Pa tebe je tata voleo najviše na svijetu. Dobro, je li bio srećan s tobom? Čim ti mene zoveš, sigurno moram opet neko kestenje iz vatre da vadim. Zove ti, vole. Što se mora, nije teško. Hoću s tobom nešto da porazgovaram. O, dotle došli. Da čujem, o čemu si hteo da razgovaram? Proganjaju me neka pitanja na koja ne znam odgovor. I to me muči. A misliš da ja znam? Ako ti ne znaš, niko ne zna. Ti znaš da ja ne volim da se vraćam u prošlost. Osim ako to nije poslovno. Blagoje. Kako sam ja dospeo ovde gde sam sad? Ko je mene tipovao za službu? Ko je tebi upro prst u mene? U mene od svih drugih ljudi na ovom svetu i rekao ti ovo je najbolji kandidat za sve tvoje prljave poslove. Kako ko? Sam si sebe prikazao kao idealnog. Niko ništa nije morao da mi kaže. Ružo! Ajde, molim te, reci, da li je moj Bora bio srećan? Imaro, mene nemoj da mešaš u to. Što se mene tiče, svi ljudi su jednako nesrećni, a tako je bio i pokojni Bora, Bog da mu dušu prosti. Eto, tako i ja kažem, niko nije srećan. Dobro, niko nije srećan. Svako ima neku svoju boljku. Evo, ja sam imala u svom životu trio, Branko, Nada i ja. I sad sve vreme nekako razmišljam o tome i razmišljam i o vašem triju, mama. Idem ja da završavam šta imam.
takvom našem triju? Pa tvom čika Mićinom i tatinom. Onom zbog kog je Saveta toliko patila. Jao, sreće moja. Pa Saveta je izmišljala kakav crni trio. Pa ne znam, što ćeš da kažeš, da Ljubica laže? Neću da kažem da Ljubica laže. To je bio trio kad smo bili deca, ali posle smo svak svojim putem, više nije bilo vremena za to. Pa kako nije bilo, molim te. Pa ja od kad znam za sebe, znam za Savetu, Miću i Ljubicu. Oni su nam kao familija. Kad god bi imala neki ispit, bilo šta, čika Mića bi mi poslao poklon. Evo, od kad tate nema, on je kao otac. Sve radi da mi pomogne na svoj način. Ali kako to misliš? Evo, hoćeš da kažeš da je prijateljski što on nama uplaćuje svakog meseca od tatine smrti 5000 evra. Jeli? Pa jeste, sreća. Pa to rade prijatelji, pravi prijatelji. Ja nikad nisam sporila da je Miodrag pravi prijatelj. Aha, dobro. Ali ti uplaćuješ Oliveri 5000 evra mesečno ili njenoj unuci? Ne uplaćujem. Kao pravi prijatelj, jeli? Pa ne. Pa dobro, šta se onda dešava? Hoćeš da mi kažeš? Ama kakav crni trio, srećo moje, pa nije ni bilo vremena za to. Mi smo se družili kao deca, posle svak svojim putem. Miodrag je uvek bio zauzet, nikad nije bio sa nama. Pa eto, da smo se svi družili zajedno i ti bi se više družila sa Ljubicom. A niste, jel tako? Eto, hajde pusti šta je bilo, bilo je, molim te, ne živi u prošlosti. To ti je sve voda ispod mosta. Treba da misliš na sadašnjost i na budućnost. Baš mi nisu legla ova jaja. Pa videli smo tvoj kapacitet kada si ona mama uku polome noge. Sećaš se, bio je 5 godina stariji od tebe. Tada si me ti priveo. I tuko si me 2 dana. Hteo sam da te slomim. Taj test je malo ljudi prošlo. Ti si ga prošao. Tada smo videli da si ti od kamena. Pa šta sam drugo mogao kad sam jedino znao samo da se tuče? Svako ima neki svoj talenat. Ma nije to talenat, Blagoje. To su beda i siromaštvo. S tim se ne rađaš. To postaneš kad te majka ostavi sa 5 godina. I ostaneš prepušten samom sebi. Šta sam ja drugo mogao nego da pokušam da preživim? Jesam imao neki drugi izbor? A šta tebi fali? Ubio si neprijatelje države. A bio si dobro plaćen. Sećaš se samo 80-ih koliko je bilo posla po Nemačkoj. Nismo mogli da postignemo. Tako sam i dospeo ovde. A šta ti fali? Svi te poštuju i svi te se plaše. U strahopoštovanju nema ljubavi. A i krvava je ta tvoja škola, Blagoje. Ali pošteno plaćena. To ne zaboravi. Ja ti se nikada nisam ugrađivao, a mogao sam. Sve je bilo pravedno i po zasluzi. Nema pravde, Blagoje, dok si ti živ. U svakoj priči postoji neki negativac. Ja sam samo radio ono što najbolje znam, isto kao i ti. Zanima samo šta ja imam od svega ovoga. Što lepo ne oteram sve u 3 lepe i gotovo. Ja nemam ništa protiv da ti oteraš sve u 3 lepe. Ali ne možeš da mi upadaš u kuću pijan i da zahtevaš nešto. Šta sam ja tebi na to? Pa trebalo da mi budeš oslonac, ali ti ne možeš ni samo sebe da se osloniš. Ne, ja sam mislio da ti treba da se osloniš na mene. Onda je trebalo drugačije da se ponašaš. Ja drugačije? Pa kako drugačije, Nado? Pa ja sam pristao, ja sam postao
bolji čovjek za tebe. Ja sam pristao na sve tvoje hirove. Ja sam ti sve ispunio u životu što si htjela. Na hirove? E vidiš, o tome ja pričam. Ti mene uopšte ne razumeš, kalkulišeš. Šta ja dobijem od tebe? Šta ja dobijem od tebe? Šta? U tome jeste problem. Gledaš svoj interes. Šta ja dobijem od tebe? Šta? Hoćeš da ti kažem šta dobijem? Šta? Opterećenje dobijem, opterećenje. Umjesto da gledam svoje dete, kako će da raste, kako će mu biti lepo, ne. Ja se bavim tvojim konstantnim zahtevima. Ne, ja sam tebi sve dao. Sve sam ti dao u životu što si mi tražila, sve. Sve sam... Ej, vrati mi flašu. Neću ti vratim. Vrati mi flašu, molim te. Neću, pićeš vodu. Fuj, voda, vrati mi flašu. A onda nisi žedan. Zašto mi ovo radi? Ti meni sve uskraćuješ, bre. Otrezni se pa ćemo lepo da pričamo. Trezan sam, evo, vidi, trezan sam. Od tvoje hladnoće sam se otreznio. Toliko mi je zima da mi treba će bence neko od svoga. Dobro, šta hoćeš od mene? Šta, ajde, lepo kaži, molim te, lepo mi kaži. Koliko sam ja, ljubice, bila naivna. Sad kad se sve ovako saznaje, kao da gledam neki film. A kako to misliš? Pa sve laži naših roditelja. Kao da sam bila slepa sve vreme. E, hvala Bogu da si progledala. Oni nama pričaju o nekom braku, o razumevanju, o strpljenju, a ne zna se ko je šta s kim radi. E, pa to sam ti ja pričala. Kriju svoj prljav veš ispod tepiha. Kako mi da imamo budućnost kad u prošlosti ništa ne znam? Upravo to. Kako da nastavimo dalje kad ne znamo odakle dolazimo? Zato moramo da saznamo šta se to desilo zbog budućnosti. Jel sad razumeš zašto sam ja toliko insistirala na isti? Moramo to da proslavim. Ružo! Molim! Donesi, molim te, onaj liker od višnje. Važi, stižem! Za istinu, moja ljubice. Konačno. Konačno. Evo je. Šta se dešava? Šta slavite? Slavimo naš savez. Savez? Kao neki pakt, što? Mm-hmm. Pakt za istinu. Tako je. Dobro. A mogu i ja? Naravno, Rule. Ajde. Ajde, Danele, tri. Okej. Metre. Hop. Hvala. Dobro, ajde. Znači, kako ste rekle? Pakt. Pakt. Za istinu. Za istinu. Što dobar ovaj, a? Hoću flašu. Daj mi flašu. Daj mi flašu, molim te. Daj mi flašu. Kao drugo, to je prvo, u stvari. Jel možeš ti nekako da se otarasiš tog čovjeka, da više njega nema u tvojom životu? Ali ja to govorim ne zbog sebe, Nado. Ja to zbog tebe, kažem, razumeš? Jer on tebi ništa nije dobro doneo u životu. Ništa, samo glavobolja, teško ti je. Ja sam ti rekao, sam mislio da ti neka razumna žena, ali ti samo da množiš dva i dva, ali ne, ti... Teraš po svom i teraš do kraja, teraš po svom, bre. Ja od tebe ništa nisam tražila. Ma šta sam ja? Šta sam ti ja? Jesi, čekaj, evo. Šta si ti od mene tražila? Pravilo broj 1, posle 8 da ne dolazim. Jesam ispunio. Pravilo broj 2. Nećeš da spavamo zajedno, jer sam ispunio. Jer što? Što sam lud? Jer sam lud sam, razumeš? Pravilo broj 3, treba mi prostora, jer sam ispunio, treba mi prostora. Pravilo 4, 5, hoćeš još ti nabrajam pravila ja. Pa što mi navrneš malo iz flaše, nisi dugo? Neću, naravno, nisi flaša, sam nabrajam, neću nabrajam iz flaše. Ti meni pričaš o bramu. Da njega nije bilo, ti nikad ovde ne bi ni kročio. Iskoristio si njegovu slabost da dođeš do mene. Treba spomenik da mu digneš, čoveče, spomenik. Da je bio malo više muško ko što nije, ko što svi znamo da nije, tebi uopšte ne bi bilo ovo jednačini Simo. Mene ne bi bilo jednačini. Ne. Pa
koje sam ja onda jednačin, iz koje sam ja majke ispo, bre, gde sam ja letije, šta sam ja, bre, Simo? To je strašno. Vidi, ako mogu da ti pomognem, ja ću da ti pomognem. Ako ne mogu, molim te da ideš. Ti meni pomogaš. Si ti meni žena? Ili neki korisnički servis? Sam odluči. Neko, čekaj, Đurđa, nisam te nikad pitala, kakav je Radoje ljubavnik? Nemoj to da me pitaš, molim te. Što? Je li loš toliko? Suprotno. Joj, znala sam. Ajde, pričaj mi detalje, hoću da čujem. Ne mogu da pričam o tome. Ja svaki put kad pomislim na sve to, pomrse mi se svi konci. Šta bi ja dala da mi se pomrse konci tako? Ne znam šta mi je kad pričam o njemu. A znam ja. Šta? Sviđa ti se, Đurđa. Kako i neće, ja sam ga odmah primetila kod bazena čim sam došla. Pa, kako njega da ne primetiš, iskreno. Mislim, ja se godinama trudim jer smo prijatelji, ali onako kulpulentan. To ti priča, Đurđ. Da. A je, znaš šta? Mimo svega drugog, on je jedina osoba koju mogu da verujem. Branko laže čim zine. Mama me stalno laže da bi me zaštitila. A o Miodragu, neću ni da pričam, sve si bila u pravu. To je patološki lažav. Taj laže čim zine, to mu je u opisu posla. Znači, Đurđe, jedino Radoje možeš da veruješ. Nemoj da me pujdeš, ljubice. Ja mislim, Đurđe, da si ti potrošila puno vremena na pogrešno. Sad je vreme lepo da pokloniš svoje poverenje onom ko to zaslužuje. No, plašim se iskreno. Ajde onda da nazdravimo. Čekaj. Za razbijanje tog straha, Đurđe. Živela. Živela. Dobro, ajde. Što boli glava. Ništa mi ne govori. Ulika mi. Pa vidim. Nateko si ko pčelarski pripravni. Ja. Znači, odmah mi je u glavi ona noć, ono sve. I ono kad smo bili. Znači, rospija. Svaka je rospija. To je zato što je tebi fokus na pogrešnom mestu. Biznis imao, prvo biznis, onda žene dođu posle. Koji bre biznis? Jao, ti biznis, nemoj, molim te, zemlja zove Radoja. Pa ja imam biznis svoj, ovo je moj biznis, čoveč, razumeš? Pa gde ti, evo ne vidim ni jednog gosta. Koji biznis? Ja si ti jedini gost. Pa trenutno si jedini gost, dobro, ja tebe viđam češće nego goste, ali... Simo, ja sam ti uvek jedini gost u zadnje vreme i možda bi malo trebalo da razmisliš da ovaj biznis malo oživiš, da nešto promeniš. Slušaj bre. Slušaj. Imam ideju. Vidi sad. Agrarni biznis. Gledaj. Organske farme. Simo, to je budućnost. Veruj. Organske farme. Organske farme. A reci ti meni, jesu tebe nešto učili na tom fakultetu? I ti znaš da treba 5 godina da prođe da ti dobiješ pare unazad, da obrađuješ zemlju, da rintaš ko konj. Dobro, mora malo da se uloži, malo moraš dati novca, logično. 5 godina, burazeru, 5 godina drljaš, ide kombajn, ide ovo, ide ono, razumeš? Propišaš majčino mlijeko, što bi rekli u Crnu Goru. Znači, pare kroz prozor bacaš, 5 godina. I to ti je vrh brega, razumeš? A šta ćeš posle? Šta ćeš posle? Ovo dobiješ posle 5 godina i izvoz. Treba ti papiri, papirologija,
dokumenti, 300 pečata, mora sve po EU standardima da bude, razumeš? Što si negativan, evo izvozit ćemo u Rusiju, šta? Ja, u Rusiju, pa i tamo ti trebaju neki papiri, dobro, nisam negativ. Pa sve rušiš, svaki put kada dođem s idejom ti rušiš. Dobro, dobro, ajde, nemoj da se dereš, molim te, ne rušim ništa, pusti mene da razmislim ja šta ćemo da radimo. Smislit ćemo nešto, ti nešto popi konkretno, može? Daj, ajde. Šta ćemo, rakiju nekome? Evo, nova flaša. Aj si. Klin se klinom izbija, porazveš. Hvala Bogu. Pusti ove lekoje. Sve su ruši, svaki put. Neka, neka, razmislit ću ja pa ću ti kažem. Ajde. Neće bu. Dobro, dobro, pusu. Klo, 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 klo. Prosi paš. Neka, neka, bit će para, ajde za biznis, ajde za biznis, ajde za biznis. Ajde, živ bio. Ajde, živ bio, veliko porazno. Odmah mi bolje. Uh. A? Uh. Da vidimo. Znači, biznis plan. Dobro, bre, Milane, pa čekaj, kako misliš krečenje 700 evra? Šta će da gletuju? Pa skočile su cene, jeli saveta, sve je odšlo u nebo. Jel, pišem ja odmah minus 400 evra, minus 400. Zovem ja lepo Peru Molera, on čovek radi za 300 i odlično. Okay. Da vidimo dalje, mermerni pod, to ste se verovatno šalili, brišemo odmah, nema, tako. Ponuda za stolice. Mhm. 80 evra. Pa da, super stolice. Aj, Milane, pa ja ću odmah da ti ih naručim za 40 evra, minus 40 evra. One jeftine, plastične, pa da utrnu ljudi u plastičnim stolicama. Dobro, čekaj, ajde ovako. Ajde, polako. Znači da poslovno porazgovaramo. Ajde. Ne možete da pravite biznis plan, a da ne znate za koju ciljnu grupu tačno otvarate kafić. Znači, ako si hteo da ti dolaze ti neki fini ljudi, pa onako da zagledaju stolice, pa da su fancy, od tog ti posla nema ništa. Promet ćeš imati zahvaljujući pijancima, došli ljudi sa autobuske svratili, došli da gledaju fudbal. E, to je prava priča. A ovaj fenseraj, to ti lepo u Knez Mihajlovu dušu, pa kad budeš imao para, pa se bahati. Idemo dalje. Dobro, znači ovo ti sve skida. Mermerni pod ništa, biljke ništa, fontana ništa, stolice smo rekli, znači to ništa, ništa, ništa. Čekaj, ova ponuda za pribor i čaše, šta je ovo? A šta snima? Pa šta, šta, pa nema kakvih 500 evra. Jo, majko mila, dobro, evo, znači pišem 200. 200 evra, naravno da sam u pravu, šta ti je? E, tako, evo ga, to je to. Šta kaže Grand Total? E, sad ću da ti kažem, idemo jedan total. Upravo sam ti, dušo, uštedila 8000 evra. Opa, 8000 evrića, bravo, je. Jelče, super, pa, super. Pa, naravno, tebi uštedila, sebi zaradila. Izvoli, daj mi 8000 evra. Opa, tebi da dam 8000 evrića. Pa kome ćeš, jesam ti ja uštedila, to su moje pare. U ostalom, ja ću ti ih čuvati, imaćeš za crne dane. Veruj mi, to ti je najbolje. Moj najpoznatiji rizničar ili savetar. Tiho, samo malo da preračunam još nešto. Pa da, tačno ako Pera dođe, to će biti to. On može i da gletuje šta se. Sve te laži i sve te prevare, sve će to izaći na videlo. Meni se čini da si ti više fokusirana na druge nego na sebe. Šta će ti to? Ja samo želim da saznam istinu. A ti pokušavaš da je sakriješ. Istina? Šta je istina? Okupi 100 ljudi oko sebe i svaki od njih će ti reći svoju istinu. I dobit ćeš 100 istina. Šta ćeš ti? Mogu ti samo reći da ti taj tvoj relativizam neće više proći. A nemaš nikakve koristi od kopanja po prošlosti. Okreni se malo sebi. Pa ne brini ti za mene, mislim ja na sebe. Baš zato što mislim, moram da znam odakle dolazim da bih znala kuda da idem. Ljubice, jel ti planiraš da se nekad udaš?
da rodiš decu. Kako misliš da to izvedeš kad se sve vreme baviš tuđim problemima i nekim davno prošlim vremenima? A jel ti misliš o tome šta si mi ostavio u amanet? Sa kakvim sam uzorima ja rasla? Šta iz takvog korena može da nikne? Batali ćorava posla. To ti govorim iz najbolje namere. Ti kažeš da ja treba da imam porodicu, a ne razmišljaš o modelu ponašanja koji si mi dao. Pa svi smo mi ljudi. Svi grešimo. Neki manje, neki više. A ti si baš grešio. Ajde, obesim. Dosta mi je bilo jednog roditelja koji priziva smrt. Baš zato što želim porodicu, želim budućnost. Zato moram da znam odakle dolazim. Šta će ti? Godine prođu. Svašta se nakupi. Videću te u mojim godinama. Pazi, vidim ja da ćeš ti na kraju otvarati sa Jelisavetom kafića, ne sa Milanom. Razumem. Pa ona vam je razradila ceo biznis. Pazi, veruj mi, to je samo početak. Ja ne postavljam pitanja. Dobro, ali celu kalkulaciju vam je pomutila. Ja sam siguran da je ona to malo unapredila. A kako si tako siguran? Siguran sam. Jelisaveta je to. A sad si postoji diplomat. Ja sam samo fleksibil. Partner je partner. Važno je samo da se obrće lova. Pa znam, ali znaš i sam da je najbolje da se ne petljaš s mojom majkom. Ipak je ona vrhunski autoritet. Ima i toga. Jel, znaš da su mene keve oduvek volele? Ja sam znao kako sa njima i to ti je najbolji način da osiguraš dobru poziciju u porodici. Sad si postao kao i opasan. Jao, znate, od gledanja nema mnogo vajde. Ne razumem ja to. Da, da, ovi mladi danas kad dođu ovde kod nas na tezgu, oni ko tajfuni sve. Znači, samo požderu, podrpaju po džepu, a vi ipak u nekim godinama stariji, da kažem, zreliji, vi pipkate, gledate, odmeravate, promatrate. I onda odete na drugu tezgu i tamo uporedite cene. Ne volim da me pritiskaju. Ako hoćete da pazarim, pustite me da sam izaberem. Znate kako, ima ona naša narodna izreka. Da, izbirač, najđeno tirač, znam. Ja više volim da kažem što je brzo, to je i kus. Razumem ja, dragi moj, Hadži Orloviću, da godine donose neke nove okolnosti, a vi ste sad ušli u te godine i... Da. Star sam. Ma nemojte vi da se ljutite što se mi malo šalimo, pa to je šala. Star sam. I umoran sam od svega. Evo, izabr sam. Dragi naš Hadži Orloviću, ima još svetlih dana iza vas. Verujte, nemoj da ste na kraj srca. Nisam više siguran u to. Šta?
šta ostao čoveka. Nego, jer se i tebi čini da su mene lokalne tračare malo ostavile na miru? Jel meni kažete? Ne, ne, ja to sa sestrom nešto interno. Vi treba samo duboko da dišete. Samo ne govorite dva puta. Meni se čini da ti je malo žao. Tamo si krenula da daješ intervjue kad ono cvrca. E, svašta s vama. Dišite. Duboko. Nakašljite se. Još jednom. Još jednom. Dobro je. To je to. Pluća su vam čista. Zdravi ste. Htela sam nešto da vas pitam, doktore. Da, izvolite. Jel vidite moje grudi? Vidim. Zašto? Pa razmišljala sam da ih povećam, ali interesuje me da li će da me bole leđa ako mi budu prevelike grudi. Takva promjena će sigurno doneti i nešto što je slično bolu, ali vidite, ja sam lekar opšte prakse, zato bi trebalo da se konsultujete sa nekim stručnijim za to. Znam, ali ipak ste vi stručni. Jesam, ali poslušajte vi mene. Estetski hirurg će vam najbolje pomoći. Razumem. Hvala vam. Nema na čemu. I nema više kontrola. Nema, nema, to je to. Hvala. Prijetno. Prijetno. Doviđenja. Čekaj, jel veruješ? On upada u sred dana, nepozvan, pijen u moj stan i zahteva nešto. On zahteva nešto, on! Pa dobro, znaš šta, možda se osjeća malo odsečeno iz svog života. Pa šta me briga? Razumem ja tebe, ali razumem i njega. Čekaj, si ti moja drugarica ili si njegova? Ma tvoja, naravno, ali to ne znači da ne mogu i njega da razumem. On ti je muž, a nije uključen ni u jedan segment tvog života, pa to ga sigurno izjeda. Šta me briga što njega izjeda? Ajde, nemoj da se ljutiš, molim te, pokušavam samo da ti pomognem da ga bolje razumeš. Neću ja njega da razumem, meni je važno da me ti razumeš. A ja te skroz razumem. I? Moram da idem. Eto, sad zvučiš ljuta. A stvarno nisam mislila ništa loše. A nisam ljuta, moram da skuvam ručak. A, ti kuvaš. Pa bravo. Čujemo se posle. Kakva pacijentkinja. Da. Javit ću se ja. Ko je? Nada. Ja ću. Mene niko ne razume. Ej. Ja te razumem. Gde je Branko? Otišao je nešto do doma zdravlja. Pozvala ga upravnica. Aha. Nemam pojma, nešto je rekla da je hit. Dobro, dobro. Đurđa, jel ti misliš da je Branko otišao negde gde ne bi trebalo da ide? Ma ne, nego je projurio pored nas kao pored turskog groblja, pa smo se malo zabrinule. Pa dobro, i meni je delovao zabrinuto, da. Ja samo govorim činjenice na osnovu svojih iskustva. Pa ti bi prvi trebalo da se izdriš, da kukaš, ovo dete je tvoje, sime me ubi. Šta je sad? Jesi zaboravio da sam trudna? Nisam zaboravio da si trudna, samo nisam očekivao da ćeš tek tako pokrenuti tu temu. Branko je pobegao opet. Ti su Jelena rekli? Ne. Ona mi je rekla sve ovo što sam rekla tebi i mami. Ali ja imam neki osjećaj isti koji sam imala i prošli put kada je... Evo, Đurđa, preseče.
ja razumem, ti si istraumirana zbog njegovog prošlog nestanka. Ali, ajde, strpi se malo. Ma ne mogu da se strpim, Ljubice, i neću da se strpim. Dobro, šta predlaš? Idem da ga tražim. Ti nisi normalna. Izgleda je kreten opet pobegao. Ja ne mogu da verujem. Pa kako drugačije da protumačim? A šta vam uradi taj čovek? Pa vi ste u stresu kad on ode do ćoška samo. Ne, baš tako. On je rekao Jeleni da će se vratiti za 15 minuta. Ja sam otišla malo da prilegnem, a trebalo je ove dve da me probude kad se vrati. Ja sam sad probudila, niko me nije zvao. Njega nema. A i ona moja Đurđa, gde je sad? Da nije neki pacijent, kućna poseta, nešto. Ako još jednom poverujem u tu glupost, da me pljuneš po srećama. Dobro, obećamo. Ajde, pakuj se da krenemo, jel ima ko da te menja u šanku? Rado je, ima, da nećemo, izvini. A otkud Rado je, radi? Rado je. O što pitaš? O, ne, onako, pa idemo kod Nade, sim. Ajde. E. Što ti je, si dobro. Pa nećeš valjda da me pustiš sama da idem? Kuma, ja sam potisnuo tu mogućnost da... Da se viđaju ponovo. I ja sam, sve znam, ali moramo i to da proverim. Slušaj, ako ga zateknem tamo... Ti ga držiš, ja ga bijem. Jasno. Hajde. Šišno si se? Kada hoćeš neko provano, počneš od kose. A vidim, ti si izvela novu bravuru. Ja, hajde, ipak nemoj da sadneš. Stvarno mi se ne priča s tobom sad. Gde je Branko? Ne znam. Hoćeš napis mene? Bio je ovde, gde? Imaš neki dokaz? Koliko ti je ovde? Sima mi je rekao da ga sačekam. On nije mi rekao ni kad će doći, ni gde otiše. Samo me je pitao da pomerim svoju smenu. Šeš? Da. Dobar dan, Zorane. Kako ste? Dugo se nismo videli. Hoćemo unutra, Jelena? Može, doktore, ajde. Može, da. Hej, ljubavi, mi nećemo dugo, pa možemo da popijemo kafu posle. Ajmo napad. Ajmo. Šta je, šta me gledate? Ovo je moja ordinacija više nego njegova. Ajmo napad. Sačekajte, Đurđa, si poludela? Jesam, jesam poludela sam. Ajmo. Hoćeš na limunadu da idem? Ti da mi se nisi više u životu obratila. Ajmo. Pa stvarno nisam ništa znala. Šta nisi znala? Pa si me poslala u dom zdravlja da se brukam, jeli?